I veliki pozdrav svima ljudi, sa vama je Game Nora, danas ćemo igramo kao što vidite PUBG, ali ne pravi PUBG nego PUBG Mobile. Znači ljudi, kao što vidite igramo PUBG Mobile, znači pokazat ću vam kako da skinete na vaš računar ili kako bi to vi nazvali vaš PC uređaj. Znači ljudi, prosto je stvarno, ako želite da snimim, znači kako to skinuti, samo mi napišite dole u komentarima i lajkujte ovaj jedno klip i prebacite se na moj kanal. Znači ljudi, ove... Isu brate, ko se ovo sruči, Rafali? Se rokaju jebot. Ideš u kurac, brate. Ne mogu ni da pričam, moram da se koncentrišem na igricu, pošto sam gledam odakle će neko da me roka. Fuck, brate. Ljudi, znači, ovo je skroz, isto je bukvalno kao i PUBG. Op, op, op. Znači, tako sad imamo i pantalonice. Super. Da imamo da nađemo. Sad ćemo da s kalašem ćemo sada ih ubijamo. Sam da ih nađem, bijem kevuja. Znači ljudi, ja stvarno ne znam sad da li se mnogo čuje kompjuter. Evo ga. Hahaha. Ja sam ga skinuo, ba to neko vrapca, evo. Okej, tog smo ubili. Rećemo ovako da ne bi i nas kokrnuli od negdje, znači 100% neko ima na terasi, neko je i gleda kako će, na koji način će da me rokne. Ujebot. Šta bi, vjerojatno lagu igrici uplaši me, jebot. Znači ljudi, šta sam vam rekao, ostavite samo like i ja ću vama pokazati kako da snimite, nije kako da snimite, nego kako da igrate PUBG na telefonu. Da im kako bolje mi stoje ove. I znači bukvalno što kažem, iste su kontrole i sve isto bukvalno kao i u realnom PUBG. Tako da ljudi, skinite i obavezno pogledajte moj sljedeći klip. Znači sljedeći klip objašnjavam kako skinuti i to sve. Link će biti u deskripciji videa. Ali ja ću vam isto detaljno objasniti kako skinuti. Ljudi, obavezno dođite na live stream u nedjelju, znači idemo na neko mjesto, mnogo će biti zabavno i pa dođite u nedjelju u 1 sat na live stream, streamovat će oko 3 sata, stvarno će biti zajebancija i zabavno sve, tako da ček da vidimo ko ima nema ništa, samo se ovi rokaju. Sam ja u krugu. Nisam vrat, ali tu mi je krug. Odakle prste je već, vrat? Stvarno ne znam. Znači ćemo. Ajde drugi je, pošto ovdje mislim da ima neku 100%. Ićemo u zonu. Znači evo nam mseo, vidite mapu. Znači ljudi, rekao sam ako želite da vam za koliko da upanem u vodu, brate. Nisam uopšte znao, pošto nisam nikad igrao skoro ovu igricu. Tako da... Nemojte uopšte da se čudite ako lupam sad, odem u neki žbun, neko drvo se zakucam, raspadnem se i to tako. Ili se možda osušim ko grana, možda neka se ne zna, ili se možda zapalim u kolima, nešto tako. Ali kak ček, ja sada u zoni. Da. Sad ja treba nas krenem, Ujebot. Da, sad ja trebam da skrenem negdje, eno ga putić tamo. Sad će ja
Izdvajam vamo i prelazim most. Speed boss, shift. Shift. Ba, to gledaj. Ijo. Jednog ga lika, je malo da ga pregazimo. Šta sad? Majko je. Brate, uskaču kola, jebo majko, piću. Brate, ubio sam ja, znači, laganica. Pošto oni, brate, svi igraju bukvalno na telefonima, jedini ja igram na kompjuteru, brate, makar ja to tako mislim, evo te. Tako da ljudi, ono, brutalno je jako, skinete vi na kompjuteru, no bit ćete uvijek prvi. Neće, ima baš nekih mnogo dobrih igrača, poput, brate, bukvalno poput Ninja u Fortniteu, ali ima i nekih battle botova, kao što ste ovi vidjeli sada, bukvalno mi lik skinuo 10 HP-a jebo. Sad ćemo u ovaj da uđemo, pa da uđemo, pošto je ovaj nekako tiši. Ne bi rekao da je tiši, ali dobro, bolje je, mnogo mi se više sviđa nego onaj. Sad ljudi, da vidimo gdje smo. Ok, znači, ićemo još malo da siđemo s mape. Koliko ja vidim. Ljudi, ima ih još 50. Brate. O tome vam pričam, znači, mnogo sam se zaleteo. Naši... gle sad ovo. Bat. Na shift, znači evo pišem vamo shift, speed up. Znači da se ubrzate. Brate, gleda, letim jebote. Bukvalno letim jebote. Ideš, kuraz, brate. Mnogo dobro ljudi, probajte ovu igricu. Znači obavezno. Ovo nije dobro. Pola auta sam sad polugao, brate. Nema veze. Stavljamo dalje. Jel ovdje ima neko? Nema niko. Pusto baci se. Joj. Ajde. Ajde zalet. Zalet, tamo zalet. Brate, gleda letim. Joj. Drift skin. Smo mi tu izašli, nismo. Šta je ovo, brate? Sad ćemo ovdje. The fuck? Brat. Ubio sam ga. A vidjeli ste kako mi je lagalo? Brate. Ne znam šta.